Tako piše. Jesam. Pa kako je moguće da se... Pa nemam pojma, lakši sam svaki dan izgledao. Onda nešto nije u redu s tobom. Pa nije u redu. Zreo za ispitivanje. Čekajte, ljudi! Danas koliko nije bio lagano. Dobro, postoje stvari kojima je morao izbaciti iz takta. Mislim, ja, ne, ja sam ovdje kao da idem po onim krivudavim merdevinama i moram da držim balans. Balans da li da kažem, da li da ne kažem. Da li će me okrenuti naopako, da li će mi se noge zaglaviti među merdevinama i dole da visim da me krokodil odgrize. Ja sam u takvoj situaciji. Mislim, ne znam šta je pravo da uradim, ne kapiram. Tako da sam, po mom mišljenju, trudim se da budem lagan i mislim da ću biti lakši svaki dan. Sad, koliko će mi trebati, koliko će, evo, daće Bog. Pa daće Bog, ja se nadam da će tako ja, biti, ti, da te ne gledam ovim situacijama. Ja ti kad si slušao raspravu, ja treba svoju ljubav da spustim, ne mogu. Dejane, razumeš? Ali jednostavno nije mi jasno da ti, koliko si 4 godine u braku, ajde ne računam, sad je vezu, koliko je tačno braka? 4 godine tačno. 4, ajde to računam. 4 godine braka. I da ti danas ne čitaš nju, nego si lagan. Ona tebi sve kaže oči iskreno. Šta mi je rekla? Sve. Nek mi preformuliše neko. Ti očigledno nju ne slušaš, nego samo gledaš. A mene, ne samo on, mene ovdje većina ljudi, mislim. Da, dobro, ja razumem, ona je... Jedino mene matora ovdje čuje kad ja pričam koliko je ovaj, to meni... Ja razumem, ona hoće da se distancira od mene. Da se distanciramo. I ti si lagan? Pa da, lagan sam. Ne, evo Marko, tebi ću matora. Sad dati reč, pa da. Mićo, javi se Marko da bude. Pre tebe. Marko! Dejan hoće očigledno da mu dire... Ja, da samo Lila... te pitam, je li on lagan? Ma kakav crni lagan, pa vidjeli smo danas po kanti za smeće koliko je lagan. Ovaj, vidi, upravo je Dalila to za razumevanje, za maturi. Razume i Dejan da ne razume, ne bi se ovako ponašao. Razume, ali on hoće da se konkretizuje, da neko njemu sad kaže direktno crno je crno. Znaš, a to neće doživjeti, nije situacija da takvu stvar doživi i ostaje mu da kapira, da onda na stvari koje zaista isteraju ga iz takta, ali ne toliko ta... Koja je stvar danas mene isterala iz takta? Miljanina konverzacija i priča o deci. Da. Pa znam ja o čemu pričam. Nema potrebe da me preslišavaš. Nije mene istera znači, ono što vi hoćete da mene istere iz takta. Ne, ja tačno stvari, znam. Postoje stvari koje mene kao osobu zaboli ono što se dešava. Tako je. Ali na te stvari... Tako... Ne mogu ja da reagujem takte kad mi vi diktirate da ja kao opera i kako vi štapićem da ja ne, tako... Ne, ti baš treba da reaguješ kako ti... Ali tvoje ali reakcije... Ali problem čim da, se vidi reakcija. Za neke reakcije da su fake. Za to danas ne, nego za tvoju priču za stolom. Evo ja kao neko ko je s polja ušao, znam da si fejkovao gomilu stvari. Razumeš? To jest bio video sam. Njoj kažeš nije mi problem tamo, pa plačeš s ponijem tamo. Pa se vratiš, kažeš kijao sam, kašljao sam ili nešto, kako god. Znači tebi je... Ja svaki sklonda... put stojim kod svog, da svaki put kada sam čuo neku pesmu, s razlogom sam zbog te pesme zaplakao. To jest to. Ali onda kad se vratiš, kažeš plakao sam... Ja sad treba da vagam kad ću da spustim suzu. Nije. Suza moja ide na tumačenje, treba onda da uzmete mi bris suze, ne pa nek napravi se vam u studiju. Ne, nema veze. Ja sam sedeo ovdje 2 sata i gledao se u pravcu ovoga izolacije. Nema to veze s tim i danas ovo sve što... 2 sata si sedeo ovako pa se držiš za glavu pa trljaš pa... Imao sam loš san, nisam mogao da spavam, ustao sam i izašao sam napolje, bilo lepo večer. Sedeo, htjeli da pričaju ljudi, pričao sam samo sa Đoletom. Izašli gritsko kog... Svima si govorio da ti nije do priče. Ali i ovo danas, Milan... Ako se onda laga? Čuti mi se, zvera mi se, šta sad ja... Milan, Milan, Milan će plaku kog kiša kad je ovaj zapivo iskreno. Ali sledeće... Ali ova reakcija nije uopšte samo isključivo zbog toga. Nije to Miljana ni prvi put rekla, nije to ni da nije bilo u trojici, nije to da nije Dejan doživeo takve situacije u kojima mu se to kaže. Ja razumem, o njemu se sve skupilo i tako reaguje. Okej, ali onda kažeš, jer vidi, i ono noći na pitanjima novinara i ono sve, ovdje niđe veze s mozgom nema ova priča. Niko ne kaže ništa. Znači sve se nešto vrti, neka priča se vrti, kao imamo problem, koji problem, pa mi znamo koji problem, pa mi ovo, mi ono. Ja verujem da znaju. I to je ovo što Dalila kaže, matora je razume, jer ona, na primjer, sa matorom i sa mnom, otvorenije priča o nekim stvarima. Ja neću, evo ja neću konkretno ništa da kažem. U to, mislim, još uvek. Znači, neću konkretno ništa da kažem, ali onda, shodno tome kako pričamo, na koji način matora i ja sa Dalilom, ja znam da on nije retard, prvo Dejan nije uopšte neinteligentan, Dejan nije glup, Dejan je izuzetno inteligentan i pametan momak. I zato ne mogu da kažem da ne kapira iz Daliline dobro, priče. Dobro, kapiramo i mi, znači, slušamo i svi mi, i Dejan kapira sve isto, na isti način kao i svi mi, samo što tu vrti priču jer mu je teže da prevali to preko usta. Dalili je također, pa ne, možda... Šta ja da radim? Ne, ja imam... Ljudi ćeš posle otići da plačeš sam. Dobro, pa to je moje raspoloženje, šta ja da radim s tim? Milane,
Ja nekako taj njegov smeh pripisujem, ja jedino mogu to da opravdam time što, na primjer, i ja u vrlo stresnim situacijama na stres reagujem smehom, pa jedino mi je na taj način mogu da opišem, jer ne verujem da je kliniski lud. Ali posle mog smeha u toj ljutnji, niko se ne provede dobro, verujem. Pa ni posle njegovog danas. Evo danas, jesi ti bio gledao kod radija kad smo bili? Ni posle njegovog. Jesam se ja nasmio kad sam je pogledao? Jesi. Pa ne, ja ne mogu, ja nju kad vidim, ja ne mogu, to samo pa, meni dobro, ide. Pa dobro, šta, a je... Moguće da reaguje ona stres. A kad smo bili kod bazena, kad sam spomenula ono vezano za produkciju i za... Jesi vidio tad osmijeh kakav je bio? Tako da, i tu ja treba... Zato što je meni smiješno... Tu treba da bude kristalno jasno svim ljudima šta je tu rečeno i kakva je njegova reakcija bila, tako da... Pripisivanje meni neke krivice i to da sam ja najgora ili bilo šta, to ne može nikako da mi se pripiše. Ja razumijem da će to biti u nekom periodu, možda ne sad, ali možda posle. Ali danas sam ja sve dovoljno rekla, tako da ko je slušao tako zna. Tako da Dejanu je, mislim, suština je da je Dejanu sve jasno, da Dejanove reakcije nisu onakve reakcije na Miljaninu rečenicu, jer ih je i već doživljavao i preživljavao i nije to nešto novo što je rečeno. Ovdje su mnogo krupnije. Ja sam odreagovao na Dalilinu rečenicu, ne na Miljaninu rečenicu. Miljana kao Miljana što dobacila mene interesuje. Ni uvredila. Ona je rekla, kada je nju je Dalila rekla to da ona nju ostavio dečko kad je trudnu, tako nešto. E onda ona reka tebi rečenicu i bolje što niste imali dece kada je ovako nešto. E. Tako je bilo. Tako da Dejan... Kada je ovako, sad se dešava... Dobro, nije bitno kako je bilo, ja sam odreagovao na... Ali sam ja shvatio da ti nisi reagovao na Miljanu. Ne, on je nisam reagovao. Ja sam ustao, hteo sam... govorila ono što je Miljana rekla. Tako. Pa dobro. Pa hteo sam da prokomentar... Ali onda šta može u svemu tome da mu ne bude jasno? Da. Šta može onda u svemu tome da mu ne bude jasno? Da. Da. Ja sam već bio tačko. Ćao, zdravo. Mislim, sve je jasno. Mićo, dobroveče i tebi. Sad izlaganje Marka. Marko ima ima blisko sa njima, on zapravo stavljujemo da iz tog ugla on kaže to što misli. Međutim, ja sam danas kad sam mijenio baterije čuo malo razgovor Dalile i Dejane gdje je Dalila rekla vole bi da nađeš nešto srodno, da se nađeš, da ne gledam takvog. Svatio se da njemu Dalila pokušava da objasni da... Šta srodno, u kom smislu, da, Mićo? Pa, u smislu da ne bude ovaga, znači da... U svakom smislu. S nekim stvarima da se pomiri, neke stvari gleda... Da, sto. Rekla mu je, hajde molim te da te gledam pozitivne, ne želim da gledam takvog Ja slušao kad su bili kod radi, kad su bili ovdje Naravno da ne želim da gledam i naravno da mi nije pravo da čovjek se lomi ovdje, udara, ne znam, glavom i rukama. Mensure, samo sud, molim te. Mensure, molim te, imaš svojih problema. Samo se ne možete. Nemoj tupati, samo onda mi to tamo... Ljudi, javljajte se za reč. Samo da kažem jednu stvar. Pustite vi to mene, kakvi... Moji problemi nisu problemi u odnosu na vaše probleme. Ja, kad imam nešto da kažem... I nisu tema sada. Pa nisu tema sada, samo moment. Branili ko vama, ustajite, govorite na moju temu. Ja ođe sam dužan da komentarišem kaj svi ostali. Znači, ne pljujem, ne serem. Samo komentarišem situaciju koja se dešava. Nervozan šta mi je jasno? Si previše. Nemam previše problema. Previše si nervozan, ja i previše te ova tema uzbuđuje. Ja bih ih rješavao. Pričat ću, jer moram da komentarišem. Pričaj, gledam, ko ti brani. Izbjegavam da komentarišem previše. Znači, mnogo više ovdje ljudi govore. Ne pričam ništa što nije. I ne vrijeđam nikoga. Pričaj sve kako jeste, eto. Niko ti ne brani. Za razliku od mnogih, ja pričam zaista kako jeste. Pričam stvarno kako jeste. Meni je bitno kako se ja osjećam, ne zanima me šta ćete da pričam. Ne bi ja sad slušao. Ja mislim da svak ima pravo da kaže šta god hoće. Samo molite, ne znam zašto, molite. Ode misao, ražem. Ostama se ode misao. Malo molim vas tu ne. Ajde, brate, kad pričaš, jebite samo. Stance malo. Nemo da ja miješam svako priče. Krilo koja ne mogu biti fokusirana emisija. Ne mogu čovječe. Smatram da je situacija današnja reakcija Dejana na sve što se desilo pokazuje da je Dejan itekako pod stresom, da je Dejan neko koji je itekako našpanovan negativnim mislima, raspoloženje koje je gušta njegovo čutanje kad sjedi sam na zidiću, šetne, tako vidi se, ja vidim da mu nije dobro. Jo, brate, ja kad stojim s nekim, što sam stojao? Kad odem na žurku, što sam na žurci? Kad zaplačem,
što si plaku, plaku se ovo kad Hrkani ponija. Dejane, Dejane, Dejane. Ne, vi hoćete, vi hoćete da napravite neku sliku o meni, tražite ono što vama odgovara. Sinošnje tvoje veselje nije prirodno. Dejane, ti sadješ sliku napraviti da se raspaš. Dobro, a što je prirodno onda za tebe? Kad sedim na zidiću, kad sam na žurci ili kad sam u ekonomiji. Ja kažem, Dejane, teško ti je, kapiraš. Ti pokušaš sve vreme da izbaš, ne, mislim da je, sinošnje, samo mora, stanite malo, jebem u suncu, hajde, pušta škuje. Mićo, pa napravi ti. Pa ne mogu samo se javiti. Šta da kaži, šta misli, bebe nas, i šusta nas valjava. Možda šta kaži jednom životu. Mislim da je sinošnja, njegovo smijanje na žuci predstavlja bilo, vještač nije prirodno. Znači, on pravi stvari koje nisu prirodne, ja Dejana poznajem iz drugih priča, on nije Dejan. Znači, i onda danas pokazuje upravo to što njemu cijelo vrijeme kulja danas to izlazi. To je, znači, to je rezultat svog ignorisanja te priče da sam ja lagan. To danas nisam bio ja, oprostite mi. Ko je? Ne, to što ti danas bio u svom pravom stanju. To si ti. Danas je, ovo je reakcija tvog raspoloženja Dejane i tvoje priče o ovome. Ti si nezadovoljan, neraspoložen, razočaran. To ti još sam sebi, ti danas ispolio to na kanac za smeće. Možda drugi put ispoliš nečem drugom. To je suština tog problema. Ja sam rekao prije dva dana ovdje, ne znam koji je rekao sam, ja smatram da će Dejan ovdje napraviti ozbiljan problem. Ja to mislim ljudi. Ja iza toga stojim. On umjesto da se sa problemom, kako se to kaže, složi onako kako treba, on ga odgađa, glumi da mu je dobro. Da ne, on se njoj izvinjava. To je cijela priča. Znači, Dalila! Misli da si pogriješila sam, da treba pričati sam na taj način, ono što misli, a ne kao ja je volim, ona je takva, ne, ona nije takva, čim u razlatu, ona je drugačija kraj. Znači nije to što misliš ti. A ti govoriš to što, on ju brani, on mi za nju dao život. Pogrešno, treba da kažeš, po meni griješiš, tu. Ovdje nije pitanje o članstvu u zajednici iz Vizačkog savjeza, ovo je priča o vašem bratu. Mićo, ona njemu kaže, reci šta misliš o meni, jel misliš da sam preljubica? Lepo je sve, super, da vide odmišljao, onda će se vratiti. Ona ga pita. Ja ga pitam sve. Pa znam, ja upravo tvoj govorina. Mislim da bi bilo bolje, mislim da bi vaša svađa, a sva istična svađa, bila pozitivna 100 puta. Nego to tvoje znaš, ok, da li je u pravu. I onda gleda, sve mu kaže, majke. I šta god on uradi, da li on sa njenom pričom, ne opravda sve. A šta ću pa me vole šta da radim ja sad? Hvala ti, Mićo. Hvala, Mićo, ajde čujemo i Mesura. Mesura, izvoli. A, voliš, pa.